Kiša već nekoliko puta prekida berbu kukuruza u Kosovskom Pomoravlju. Ni sada uslovi nisu baš povoljni, ali ratari žure da iskoriste par sunčanih dana kako bi letinu smestili na suvo. Uslovi su ove godine malo teži, jer neke njive su suve, neke su vlažne, ali nema čekanja, mora se radi. Ali gledamo sve, mislim, idemo sporije i što bolje da uradimo. Da bude svaki zadovoljan. S obzirom da su bile velike suše, kada je kukuruz bio u razvoju, prinosi su zadovoljavajući, ali neujednačeni, a kreću se od 6 do 6,5 tona po hektaru. Osim tipa zemljišta, na prinos utiče primjena kompletnih agrotehničkih mera, ali je veoma bitan i odabir sorte. Ove godine su se najbolje pokazale 3 petice, 605 i 640. 3/4 ove godine sam sejao, zato što je malo je manji, brže sazreva, sve u svemu zadovoljan sam. Šta ćeš sa ovim kukuruzom, hoćeš da prodaješ ili ćeš da čuvaš negde kući? Pa trenutno ću da skladištim kući, pa vidjet ćemo dalje. Znači da se istroši, pa zdravlje. Najverovatnije prodamo. Čuvaš li nešto od stoke? Da, imamo nešto svinje, živinu i tako. Sve je poskupelo, pa tako i žetva kukuruza. Mi dajemo ovde 150 evra, ako nema neki prevoz, besplatno služimo, sa traktorom Rakovicom je tu, i tako znači sin vozi Rakovicu i besplatno, koji nema prevoz. Prednost berbe kombajnom je velika. Za veoma kratko vreme i bez muke dobijate čist klip i ne morate da brinete šta ćete sa talom, jer dobro usitnjena ostaje na njivi kao đubrivo.